I pozdrav ljudi, evo nas posle dužeg vremena, igramo danas PES 15 i sa nama je dotični dečko koji se zove Mile. i danas ćemo da ga odiramo. I hajdemo ljudi da pokušamo u ovom klipu da pređemo 50 lajka, puno bi nam značilo i krećemo. Mi smo sve namestili tako da možemo odmah da krenemo. Da. I krećemo ljudi da ga ja opet odarem kao u PES 13-ica. Sad će da vidite, ajde idemo ovako, ćavi, oh! Lako bre čoveče bre, odmah da mi igrača povredi bre, šta je bre, ko je bre ovaj čovjek bre. Ko A, je bre? Baci pas Alba odmah, prema Messiju. odmah pas. Ovako, opa. Uuu, pa šta uradi bre Ako to? bre. Dobra, ajde promo ovako, polako. To je to. I bre, sjeo lev. Vidi ga bre. Vidi ti čoveka. To, propusti pas. Propusti pas. Pretrči ga. Šta bre, uradi bre ovaj bre. To, out. Od tebe? Nije od mene. Nije od mene. Ja. Si nadam da je od mene. Ajde, bravo, sad lupi tamo loptu, najde. Ili čovjek kad jede leba, kako šutira. A nije ovi moji. Šta je bro, moji si igrači pogubili. Tako je, polako. Opa! Da, bro. Sad nije. Sad nije, sad ti ga, to, vidiš kako. Sad si ga kupio loptu, pa je njega. Jao, Messi, idiotu. Ajde bre. Ajde, jao, sad. A sam te odradio. Ali tu je Messi koji odradi većinu posla. Ništa. Šta je bro, ja šutnu loptu, ono padaše dva igrača. Daj, korner za njega. Da, naravno. Zna, sudija da svira. Šta je bro? Ajde, Robin, brži si, Robin. Vidi ga bre, šta je bro? Pade bre. Opa. Opalac, sad bre tu. Tu, do. Kako bi ušlo u ugao. Ajde bre, molim te. Kako šalje u noge. Daj Bože. Čime si ti dopingo ovog najera. Ajde sad bre, čoveče, polako. Tako je. Opa, jednog. Ne znam ja. I Messi. Ostaj. Kakav bre, opsi si normalno. Vidiš to nije svirao. Koliko bro? Novac, šta ti se dešava? 4 metra. Ajde, čuti sad. Evo da biješ gol. Ajde bre. Najviše mi cimanje kad su mi korneri ovako, kad jako ja izbijem loptu i sve to. Uvek mi nekako cimanje malo. Malo bre, čoveče bre. Uleti tu i izvuče loptu, šutne, da, gol neki. Da li mogu? Šta radi bre ovaj? Šta je za kontru? To je Frank Ribery. Ajde bre, molim te. Šta si uradio? Ništa, da sam da ti pitaću igrača. Jao bre! Vidi kako sam tačao. Op! I jao. Ispade, dečko. Ispade ti. Jao ka. Evo ga, sad će padne gol. Evo ga! E, ovaj Bendita, kako se ovdje zove. A to su tvoje neki igrači tamo, svrščuke, sišlice, ti igraju futbol. I sad ti kao tog igrača će mi prođeš celu pastu, a? Kao će mi daš gol? Kao će mi daš gol? A beži, bre, mamu ti. Prehladio se, bre. Ne znam što pali ovaj dupli replay. Nije, ne vezi. Ajde, bre, sad će još ti dupli. Kako ti imaš bolju kontrolu lopte? Sad ćeš ti da vidiš dupli replay. Da ti nisu bili ti igrači, vidio bi ti beli mesec. Vidio bi ti beli mesec bre, istrči bre Neymar bre, idiotu. Vidi. Igao se da trčane. Ajde bre, stigni ga bre. Idiote jedan bre. Šta je? Kako pada ovaj. Ajde sad, kako polako. Kako se odbijaju ovi igrači? Polako, ajde. Lanso. I bre. Kako sam lepo. Šta je? Uvi će sami sebi da daju go. Beži napolje, bre. Daj Bože, znači šta radiš ti, dačko, bre. Kako te sreće opće? Sam me htjela sreće, mislim. To je bilo znanje. Ajde, bre, kako znanje, bre, ti ne daš... Vidi ovo. I jao, kakav je to? A ne, potengaš.
Vidi, vidi, vidi. To ništa, brate, ništa. Što je, bre, nisam, bre, lepo. Što je bacio, ovaj, ne? Ja mislim, šta radi ovaj čovjek? Kako se odbije? Da li mogu ti? Prvo poluvreme je moje, samo to ću da kažem. Ajde, bre, molim te, dečko. Ti se drugiraš. I ko rećemo drugo poluvreme, nadam se da će Barcelona krenuti bolju igru sad, kao što sam rekao, znači, i idemo. Jao, bre, gde ja grešiš, bre? Ti gledaš da igraš. Lepo je poslo, ali nije lepo. Ajde, bre. Posvađao se čovjek sa svojom rođenom nogom, vidiš. Viš, to ja pola nimao igrač. Daj, bre, sve, bre. Vidiš šta? Vidi, bre, što mu ode noga, ostaje mu noga u zemlji, bre. Ajde, znaš gde ćeš ti? Pošalje tamo za kopalnik tu. Vidi, brate, u glavu. Vidi, bre, šta rade ovi moji igrači, bre, šta je, bro? Ajde, bre, izbije to. Izbije, bre, to! Ajde, bre, molim te više, kakva glava tvoja, bre. Se drugira. Ajde, više, te krakate igrače idu mi na glavu, idu više. Moj se smeješ, bre. Moj se smeješ, glava me boli od ovih krakati igrači tvoji. Ne može lopta moja da prođe, ne. Dobro, zaskočim igrač. Vidi ga ovaj se sam prevrće. Dobre. Šta je, bro? Šta radi? Njih, da li duš? Ajde, bre, ne pitaj. Daj, bre, svaka lopta će da uđe. Ajde, bre, molim. Ajde, jedno sam šutno i dao sam ti gol. Ćuti, molim te. Vidi, mojim prolazi kroz noge, pa da. Kao da igrate za donju mašnicu. Šta je bilo? Ne znam nija šta je bilo. A, ne, ne, ne. Le. Šta ti je, sinovac? Šta ti se čini? Ajde, bre, brži si od njega, bre, to, bre. Bravo. Ajde, bre, lupaj. Kakav opsajt, bre, tvoj zna znanje, taj čovjek, bre. Ne treba mu pričaš ništa, vi. Ajde, da te vidim kako ćeš sada daš još jedan god da me pobediš, pošto si rekao. Znači, ljudi, on je izjavio pre snimanja da će on mene da dobije. Vidjet ćemo i to čudo njegovo. Pa da. Koji to minuti? 68. Pa 68. Ima da ti dam, ajde. Ima vremena ti. Tako je, polako sam. Imao sam šansu, nevjerovatno. Imao si šansu, ali nisi je realizovao. Tako da, da ćutiš i da gledaš kako ću ovako lijepo da dam loptu. Jao. Jao, bre, si Boranija. Boranija! Ne. Boranija sam rekao! Ne, ne, ne. Sam rekao Boranija. Pravim. Da te vidim sad, ajde čovječ, ajde sad. Ajde izjenačiš, ajde, ajde. Ajde, molim te, ajde, ajde. Vidi, vidi. Opa! Kako on neće da baci, tvoji nisu umorni uopšte, moji brate, evo... Pa, znaš ti da postoji tu brzo trčanje. Gledaj sad. Pa, op! Ti, bre... Ima ovdje brzo hodenje. Nema to brzo hodenje, dečko. Bije, bre! Vidi, ovaj treba se namesti, bre. Ovi samo možda šutnu sad, trčanje nema li. Jao! Vidi ga, bre, molim te, bre. Vidi ga kako trči. Nije. Rahitiča nešto, čovjek. Šta, ovdje kao nešto me zavrće, šta? Ne kapiram te, ne kapiram te, dečko. Ne kapiram... Što mi je ušlo? Ne kapiram te, ja stvarno šta ti činiš. Sad kad činiš goće da mi skapiraš. Alo, bre, palim igrača, bre, čobane. Alo, čobane. Pa daj go, bre. Čobane. Čobane, pogledaj to kako, po tu se lepi pasivi sve dodaju. Eko ti, ovaj bre, da li zna bre, šta je uradio sad? Šta si ti dačko uradio? Vi sad. Jao bre, a nisam mu to radio. Vidi, ti ne znaš. Kako šalje on? Pa ti misliš... Htio sam mu na sredinu. Da. Kako nisi, bre, to za makazice, bre? Ajde sad. To je to. Šta
Dobre, to je to. To je to, pravi. Dok ja, mi izvedem ovako. Šta, vidi ovaj, tvoj igrač crko sve. A ti meni daje šansu da im go, a? A ne ti. I to je to, ljudi, dočarao sam, ponovo sam ga pobedio. Znači, i to je to, ljudi, iz ovaj klip. Lajkujte, šerujte, komentarite i subscribeujte. Pozdrav!